Allah dragi. Allahu majko, la ilahe. La majko, Allahu dragi. Sinoć bilo. Ona je Nermina, ljudi. Ubica. Allahu dragi, šta je ovo? Jarane, pa ima li kraja ovom, ljudi, dragi? Ima li kraja da se opet trebam derat, jarane moj? Ima li kraja ikad ovom, jebote konjona? Jebote konjona! Ima li kraja, prijatelji moji? Opet just random one. Ajmo srce za brata veliko. Jebote ko, čekaj, moram odmah stav da se puni telefon. Na Česi randomče. Svaka voli mene. Česi randomče, jebim ti glavu tu ludu. Česi randomče, jebote, vidi mokar sam, odmah bit. Gledaj ovo, donacija od 100 eura došla i bitrate se digli na 7.000 odmah. Jebo majku, pametni su i ovi iz OBS-a, matere, vidimo, hop. Vi ste jalobovi, letite visoko iznad. Čekajte. Jebote. Brat, just random, opet tu, brat, sretna nova, sve najbolje. U razeru živ i zdrav bio, hvala ti puno otca. Puno sreće, zdravlja, para, ljubavi, ma svega. Da Bog da izgubio nevinost ko i ja, brate moj lijepi. Hvala ti, brate, evo srce ogromno za tebe. Evo i njega odmah. I on odmah ulijeće, jarana. I on odmah ulijeće, jarana. Mirzara moj. Just random van, hvala ti puno. Vidjeti prvo godište svi. Dragi brate moj. Šta je ovo? Aaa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 
korice! Go... A ti majke! Šta je ovo jebute mi se? A da, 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 Ale, Odo ljudi, jel moguće ovo je? Jebeš pare, važno je zdravlje. Burazeru moj, živ i zdrav bio, kogod da si, just random van. Svaki stream tu uletiš, podržiš. Hvala ti, otca, brate moj. Evo, sretna nova godina od nas, od Jastrebova, od svih, Burazeru moj. Hvala ti puno, Burazeru. 320 eura mi, brat, doniru. 320 eura u 2 minute. U 5 minuta, a promukao sam opet. Burazeru, evo chicken. Evo čike, Allahu dragi, zato. Allahu dragi. Allahu dragi, šta je ovo više? Evo mi... šta je ovo više? Jebo te kote, jebo onaj dragi. Šta je ovo više? Ja moram čike uzeti tima. Jebo te koniće, dragi, šta je ovo? Šta je ovo? Evo ti ga kurvo jedna. Evo ti kurvo jedna. Evo ti kurvo, dobio sam glavu.
popio si glavu, popio si glavu, kurvo. Odstavljam, metam, jedan sad tebe strijem. Idemo! Stove ljudi samo na samo! Ajde, nek me kuru, ja uvijek bit ću jaki kad me kuru, poletit. Šta je ovo, iske, vica jebote, godi se nenormali onaj. Vi ste jalobovi, letite visoko iza neba, ekipu koju imamo mi niko nema. Mi cijeli Balkan uzet ćemo bez problema, familija gaja svatko za što jedno ime. Jebote, vi za više, otkuti, pari čovječe. Frajer je na mene potrošio jedno 4000 eura, bez ovih donacija i sve. I opet mi frajer Nemcu daje, ja nema nigdje ovakvog menadžera. Hvala Just Random van još jednom u razoru, živ, zdrav, bio i tebi i Mirzi. Kaže Mirza, Keno, ti si menadžer, Keno. Co ono stoje, pa te sam naći. Allahu dragi, Allahu dragi. Allahu dragi, šta je ovo oba više? Evo, šta je ovo više, jebote, kod te jedno nagaži. Šta je ovo više, ja moram čitati tiča. Jebote, kod niče, šta je ovo više? Šta je ovo, jebote, kuru, jebote. Familija, najjača smo, znaš ko je broj. Jebote, Mirza, više, otkud ti pare, čovječe, dragi. Ljudi, frajer je na mene potrošio jedno 4000 eura. Bez ovih donacija i sve. I opet mi frajer Nemcu daje. Ja nema nigdje ovakvog menadžera. Hvala Just Random van još jednom u razoru. Živ, zdrav, bio i tebi i Mirzi. Kaže Mirza, Keno, ti si menadžer. Keno. Hej, ja moći Mirza umjesto meni. Vidi to moje vode, šta je ovo i sjema? Biće ovo dobra godina. Brate, u životu mi ovako godina nijedna nije počela. I sinoć, burazeru, i sad ovo, jarane, jel moguće ovo? Opet, brat, Just Random van, sa 100 eura, bit će ovo dobra godina. Pa dje neće bit burazeru, srce dragi, pa vidi brate, kako Just je krenula, jarane. I za lojega našeg. Ajmo, zaspamajte se. Allahu dragi. Allahu dragi, Allahu ja, Allahu dragi, šta je ovo? Allahu dragi, šta je? Allahu dragi, šta je ovo? Allahu dragi. Allahu dragi, šta je ovo? Šta je više ovo, jebote, ti kod? Šta je s ovom godinom? Šta je s ovom godinom više? Aaaa! Šta je ovo više, jebote, ti sam dragi? Nisam Allah, dragi, nisam Allah, dragi, šta je ovo, jebote, ti kod? Ja sam zapalio, Allah mi promukao sam opet. Ja sam zapalio, Boga. Promukao sam, boli me kurac, ljudi se okreću na cestu, sad gledam kameru. Allah, dragi, Allahu majko, la ilahe, la majko, Allahu dragi. Allahu dragi! Allahu dragi!